Putevima Dolomita zove se knjiga našeg Kragujevčana Saše Ćajića, koji je inače, ajde slobodno mogu da kažem, bajker, član motokluba Smak i koji puno putuje na dva točka i odlučuje da tu svoju vožnju preko Dolomita pretoči u reči, to jest u tekst i potkrepljen nekim fotografijama u ovoj knjizi, pa preporučujem da pogledate ovaj prilog jer Saša Ćajić upravo gostuje ovde kod nas u Urbanoj patroli. Sa nama je Saša Ćajić, inače član motokluba Smak, jednom rečju bajker. I u ovoj emisiji si s razlogom, to je izbacio si knjigu, to jest izdao si knjigu koja se zove Putevima Dolomita. Ono što je interesantno, eto, ti si naš Kragujevčanin koji je puno prešao kilometara na dva točka i samim tim od strane motokluba Smak, čiji si ti inače član, dobio si interesantno priznanje za, ajde bolje nam ti objasni da ja negde ne pogrešim. Prvo, dobar dan svima i da ti se zahvalim za poziv u tvoju emisiju. Da, na tradicionalnoj proslavi Srpske nove godine dobio sam priznanje od motokluba Smak za najveći broj pređenih kilometara u prošloj godini i ovom prilikom želim da se zahvalim motoklubu Smak i svim članovima. Ovo priznanje ne smatram ličnim, već priznanjem svih članova kluba, jer svi zajedno učestvujemo i gradimo i razvijamo ovaj klub. Ok, koliko to kilometara godišnje ti obično pređeš u proseku, s obzirom da negde prosek godišnjeg kretanja nekim motornim vozilom je između 8 i 10 hiljada kilometara. Koliko je slučaj to kod tebe na dva točka? Prošle godine je u mom slučaju to bilo 22.000 kilometara. Bilo je Evrope, malo Azije, Alpa, Dolomita, koji su spomenuti u ovoj knjizi i eto, to je otprilike ta neka ruta koja je bila prošle godine. To je prosek na motoru, plus kad dodamo i auto, znači zaista... Nakupi se tu solidno. Sad, kad smo se dotakli Dolomita, ti si, kažem ti, prvi Kragujevčanin koji je napisao knjigu, jer tako, o svojom nekom putešestviju, pogotovo na motoru, na dva točka, pa me interesuje šta je to u ovoj knjizi zabeleženo koja se zove Putevima Dolomita? Pa ove godine u avgustu mesecu smo odlučili da idemo na Alpe, izabrali smo Dolomite, to je moj treći odlazak konkretno baš na Dolomite, a što sam se ja odlučio baš za taj putopis je iz razloga što su bar za mene Dolomiti možda najlepši deo Alpa. Vozio sam i Tirol i Švajcarske Alpe i Francuske Alpe, ali ipak su Dolomiti se nekako izdvajaju i po prirodi i po putima i onda mi je to bilo interesantno da eto, sa tog puta ostane neki trag, bude nešto zapisano sa nekom slikom, da se prosto sačuvaju te neke uspomene na jedan drugačiji način. Koja je to specifičnost puteva koje izdvaja Dolomite od ostalih? Šta je to? Veći broj krivina, usponi ili kako već to ide? Prvo su Dolomiti prelepi, krajolik je neverovatan, ima dosta jezera, same planine. Znači, stvarno je put koji vodi kroz Dolomite je nestvaran. Ja sam u knjizi u jednom trenutku i sve to nazvao da je to bukvalno spektakl jedan prirode i puta koji bi stvarno želeo svako od bajkera koji se ozbiljno vozi da prođe tim putem i da doživi, da vidi to, da sačuva uspomene. Ok, obično se veliki putnici u poslednje vreme, ovo kažem moderno vreme u 21. veku, odluče na neki vlog, to snime, izbace na YouTube-u i ko vidi, vidi. Ti si se odlučio za pisano štivo, to je za knjigu, pa reci mi odakle ta ideja, ko te negde možda i podstako da to odradiš, čisto eto da vidimo kako je taj razvojni put, to je ovaj stvaralački put počeo. Pa ja sam odavno imao ideju negde da zapišem nešto, da napišem, ali eto, ajde da kažem, malo na nagovor prijatelja, malo na neku sopstvenu inicijativu sam se odlučio za ovo putovanje da ga opišem u toj knjizi. Ok je blog, ok je YouTube kanal, sve je to ok, ali ipak je ovo nešto možda malko drugojačije i prosto sam želeo da ostane negde pisani trag jednog putovanja. Nadam se da će da bude toga još, da neću da stanem ovde sa tim. Ima inspiracije, hvala Bogu, ima materijala, pa ćemo vidjeti, ali biće još nekih sigurno putešestvija opisanih na ovaj ili neki drugi način. Ok, kako je to krenulo? Ti si došao sa puta i odlučio šta da sve negde svedeš na tekst. U knjizi ima i dosta fotografija koje prikazuju kako je tamo bilo i naravno
ti nisi išao tamo sam, išli su i drugari sa tobom, pa ajde da pomenemo i njih. I eto, u stvari, čitav taj put preko Dolomita. Pa dobro, da, naravno, na put sam išao sa Milošem Petkovićem Žomom, koji je također član motokluba Smak, i išao sam sa Jankom Cvetićem. Sama ideja o pisanju ove knjige je nastala možda i negde pre puta. To su negde oni primetili da sam ja na putu uhvatao neke beleške koje su mi bile potrebne kasnije za knjigu. Znači, spremao sam se to da pretvorim u neku reč i neku sliku u skupini kao tu knjigu. Inspiracija Dolomita je prosto na tom nivou, da to je sve toliko slikovito, toliko lepo i toliko uspomena i detalja, pejzaža ima na tom putovanju da sam zato odlučio da baš o tom putovanju nešto napišem. Na kojoj nadmorskoj visini ste bili najviše? Jer imaš taj podatak sad ili to ćemo da tražimo kasnije? Ima taj podatak i u knjizi zapisan. Ja ću samo reći kratko da smo prošli vrhom Marmolada, to je najviši vrh na Dolomitima. Prošli smo, ali da ne otkrivamo sve što se nalazi u knjizi. Ljudi koji to budu malo čitali i vidjet će i opis i prirode i puteva i postoje dosta podataka u brojkama, i broj kilometara i sve ostalo nadmorske visine na kojima smo bili, pa neka ostane to čitaocima koji se budu interesovali za to da mogu tu da pročitaju. Dobro, ali ja moram još par pojedinosti da pitam. Voziš, u stvari da kažem, vlasnik si 2 motora i sad je to nama uvijek interesantno. Imaš BMW GSR, tako? Da. Motor koji je za, ajde da kažemo, za sve terene. Za Alpe rođen. Jeste, ali isto tako imaš i Hondu Goldwing. Goldwing, onako pravi putnički motor za tebe, za porodicu, za suprugu. Sad me interesuje s kojim motorom si išao na Dolomite? Ove godine sam na Dolomitima bio GS-om, a pretprošle godine sam bio sa Goldwingom, sa suprugom. Kad smo se vraćali sa mora, odlučili smo da se malo provozamo po Dolomitima. Također postoji u knjizi jedan detalj koji je opisan konkretno za pasu Boldo, koji je jako interesantan pas sa puno tunela, sa puno oštrih krivina. Čak je negde u tunelima širina puta negde jedva i 2 metra. I u knjizi sam i rekao u jednom momentu da mi je bilo jako interesantno da ove godine idem sa GS-om gore, baš da vidim usporedbu vožnje Goldwinga i GS-a na takvim nekim putevima. To stoji u knjizi i ljudi će to pročitati kakav je utisak o tome. Goldwing je veliki, težak, jak motor i njega uglavnom koristim za putovanje sa suprugom. Ove godine smo s njim bili u Bodrumu na moru i bilo je fenomenalno putovanje. Ali kad se vozim sam i kad su Alpi u pitanju ili neki drugi putevi, onda uglavnom idem GS-om, jer to je nekako meni motor koji mi leži i koji volim. Sad ja nekako ne mogu da izostavim to pitanje šta planiraš sledeće, gde ćeš se voziti sledeće, a možda i to neizostavno pitanje, da li ćeš napisati nešto o tome? Pa dobro, hvala na pitanju, to je lepo pitanje. Naravno, svake godine se planiraju, sad je period i koristim uglavnom zimu za planiranje ruta za narednu sezonu i postoje naravno planovi i mislim da će biti nešto zapisano i naredne godine o tim putovanjima. Ali ajde neka ostane to neka mala tajna, da vidimo šta će da bude ostvarljivo i da vidimo šta će od toga da bude pretočeno u sliku i reč. Ok, ništa, za sada hvala. Jedino što bi te pitao, gde mogu ljudi da nađu tvoju knjigu, da li postoji negde u slobodnoj prodaji ili čisto može neko da te kontaktira, čisto kome bude bilo interesantno da pogleda i pročita. Pa ovako, prvo, knjiga nije komercijalne prirode, a svako ko bude želeo moju knjigu da pročita ili to, može da me kontaktira ili putem Instagrama ili putem Facebooka. Tu ćemo napraviti neki kontakt i onda ćemo se dalje dogovoriti sve. Kad si rekao nije komercijalno, to mi se u stvari najviše i dopalo, baš iz razloga što znači nisi pisao da bi ne znam ni ja šta zaradio, nego već da preneseš zaista ljudima svoj neki utisak o tome i da ako se neko odvaži da krene na sličan put, da čisto zna šta ga čeka. Ono što je interesantno za odlazak bilo gde u inostranstvo, to je eto ta neka, ajde kažem, podrška u smislu gde promeniti novac, da li menjati novac ili kupovati karticom, da li svuda funkcioniše kartica, kako su tvoje iskustva, da li je na Dolomitima to nekako pristupačno ili mora da se juri unapred, da se nosi neki kanister goriva ili mora da se nose sve valute ili ne znam ni ja, već čisto pojasni jer znam da će se mnogi ljudi naći u sličnom problemu negde u nekoj drugoj zemlji ako ne konkretno tamo.
Pa to je dobro, interesantno pitanje. Nema nikakvih problema, ni što se tiče novca, ni što se tiče kartice, to sve funkcioniše normalno u ovom delu Evrope. Gorivo ima svuda, goriva ima svuda. Pumpe su sve naravno dobro snabdevene. Civilizovan je taj deo, da kažem, urban je taj deo, prolazi se kroz dosta gradova, dobro je razvijena putna mreža, postoje prelazi koji se plaćaju, mogu da se plate ili karticom ili gotovim novcem. Tako da što se toga tiče, u ovom delu Evrope i u ovom delu Alpa s tim nema nikakvih problema. Kako reaguju ljudi koji vas sretnu na putu, konkretno na motorima? Da li vam mašu, da li je im drago što vas vide? Kakve su reakcije? Pa tu ima fenomenalnih reakcija, stvarno i nekada iznenađujućih. Da, uglavnom smo prihvaćeni od svih, ljudi nas pozdravljaju često. U Larisi mi se desilo u Grčkoj, danas je čovek, to sam isto naveo u knjizi u jednom delu, bukvalno zaustavio na sred ulici i pozvao da u jednom njegovom kafiću budemo njegovi gosti. Interesantna priča je tu, naravno ništa to nije hteo da nam naplati tu kafu, sedao je s nama jedno vreme i kad smo pošli on nam je spakovao neka peciva i neke sokove u tetrapaku da ponesemo da imamo za usput. Znači, jako su prijatni ti susreti i upoznavanje novih ljudi. Sada na Dolomitima smo imali susret sa jednim Nemcem koji ima neku malu nezgodu, u kome smo mi naravno pritekli u pomoć, sve to završili, nazdravili sa njim, pozdravili se, mi nastavili našim putem, on je otišao svojim putem, rekao da ima još 40 km do smeštaja, nadamo se da je sve bilo dobro i da je uspešno stigao na svoje odredište. Ništa, Ćajo, nama ostaje sad samo da pratimo dalje tvoju vožnju, tvoj život, pa se nadam da već uskoro pričamo o nekoj sledećoj destinaciji. Hvala još jednom na pozivu, ja se nadam da će biti još toga. Hvala ti puno. Živjeli.